škole legoh umorna i kijam, a psiha, kakva je ovo klica. Ernest i Rebeka, mi smo drugovi i sa nama nema kraja zabavi. On je sa mnom uvek, za njega nema leda, nikad nisam bila bolje. Ernest i Rebeka. Ernest i Rebeka. Ernest je sasvim ojejčao. Tišina sa deco, tišina. Da bismo završili čas o praistoriji, Prirodnjački muzej nam je ljubazno pozajmio ovo. To je pravi fosil dinosaurusa. Star je gotovo 80 miliona godina. Samo zamislite. Rebeka, ništa ne vidim. Ne propuštaš mnogo, samo grumen veoma starog kamena. Polako, polako. Vidimo se sutra, deco. Dokaz miliona godina evolucije, naravno da nisam ništa uspeo da vidim. Znaš li da su dinosaurusi... Pauza za toalet, čekaj ovde, važi, Erneste. Zdravo ti, lepo si građen. Zamisli da imamo ljutog dinosaurusa samo za sebe. Mogli bismo da terorišemo celu školu. A sada Megadino je naš. Jel ovo šala? Šta se dogodilo? Šta si to uradio sa jajetom? Sve je u redu. Tata Ernest je tu, Medenko. Gospodine Gelsone, nadam se da deca nisu oštetila fosil. Muzej bi nas naterao da skupo platimo da jesu. Nema razloga za brigu, gospođo McDowell. Evo ga. Šta se događa, gde je Ernest? Deco, da li ste vidjeli fosil? Isto je, nekoga je ukrao. Ukrao fosil, ali to je veliki prestup. Policija hapsi zbog toga. Znači, zato su podigli uzbunu. Ovo je smešno. Ko bi ukrao pokvareno staro jaje? Rebeka, vidi šta sam našao. Erneste, da li si šašan kao zvonce? Ti si ukrao fosil! Šta? Naravno da ne, nisam ga ukrao. Čak sam ga spasao od Pitera i Džamela. Moramo da ga vratimo gospodinu Gelsonu, svuda ga je tražio! Čekaj, ali ako te vidi sa fosilom, mislit će da si ga ukrala i stavit će te u zatvor. A i nas sa tobom. Ali to su bili Peter i Džamel. Imaš li dokaza? Ti si jedini svedok i još si debeli mutant virus koji niko ne sme da vidi. Možda će biti komplikovano. Šta ćemo da radimo? Možemo li da ga zadržimo kod kuće? Dobro ću da se brinem o njemu. U redu. Noćas ćemo ga zadržati i vratiti ga neopaženo na sto gospodina Gelsona ujutru, tako da niko ne vidi. Spreman sam za zatvor, spreman sam za zatvor. Opusti se, Francise, niko neće u zatvor. Neverovatno. Ne, ako čujem nešto, pozvaću te, hvala. Zdravo, mama! Zdravo, dušo. Da li si čula za nestali fosil? Da, ali ja ništa ne znam. Pa, svi pričaju o tome. Zaista se nadam da će naći i kazniti počinioca. Da, mama, i ja se nadam. Moramo da ga sakrijemo ako mislimo da izbegnemo najgore kazne u milion godina. Možemo da ga stavimo u moj ormar, tako može da spava sa mnom. Da spava s tobom? Kako čudesno. Putovalo je milionima godina, upoznalo najstarije bakterije na zemlji koje su se ikad razmnožavale i evo ga ovde sa nama. Raketo! Raketo! Fuj to! Raketo, vrati se ovamo! Da, od dinosaurusa. Sačekaj trenutak. Rebeka, Raketo, idite da se igrate napolju.
Erneste! Erneste! Moje milo dete, moja bibo. Da li mi se čini da si suviše zaljubljen u to jaje? Ne razumeš ti to. Ne možemo da ga ostavimo ovde, preopasno je jer su tu Raketa i mama. Mogli bismo da ga ostavimo kod Francisa. Hej, vidi! To je moje jaje! Francise, ja sam otvori! Požuri! Moramo da ostavimo jaje ovde. O ne, ali zašto? Ne možemo da ga čuvamo kod kuće zbog Rakete i mame. Ne brini, Viktore, sve će biti u redu. Viktore? Čekajte, neću da čuvam Viktora, to čudo kod svoje kuće. Ne želim da idem u zatvor. Ali ti nećeš u zatvor. Svi ćemo spavati ovde i paziti ga. Onda ćemo ga staviti u učionicu sutra pre nego što stigne gospodin Gelson. Opusti se, da kažemo roditeljima. Večerašnje spavanje u gostima i čuvanje jajeta. Francise, Petere, kako si došao ovamo? nije važno. Nego, Francise, Rebeka je donela veliki fosil kod tebe ranije. Zar ne? Viktore! Jaje je nestalo. Francise, da li si video jaje? Da, dao sam ga Peteru i Džamelu. Ne mogu da verujem. Šta si uradio Viktoru? Šta si tu uradio? Da li si ti šašav kao svonce ili šta? Rekli su da će zvati policiju ako im ne dam jaje. Hajdemo, moramo da ih uhvatimo. Sigurno su u parku. Čekaj, da uzmemo alat. Ostani ovde, već si dovoljno uradio. Hajde više, otvori se. Ali, da li si siguran da je unutra dinosaurus? Naravno, to je jaje dinosaurusa. Da li tebi zveči u glavi? Pa, ne znam, to je već 80 miliona godina. Možda dinosaurus ne želi da izlazi. A, šta je to? Prestanite s mesta, klinke! Moje jaje! Vrati mi moje jaje, vrati mi ga, čuješ li? Hajde, ne idi, hvataj! Bravo, Francise! Šta biste vi bez mene? Rebeka, penji se! Bravo, Erneste! Fosil! Dalje ruke, klinko, to je moj dinosaurus. O, ne! Šta se ovde događa? Evo meni, moji lepi toaleti. Moj fosil! Tako se radujem što si opet tu.
Uništavanje školske imovine je jasna pljačka. Kažnjen si na milione godina, Pitere. Kao što znate, škola će biti zatvorena zbog renoviranja, pa sam predložio da ceo razred ide sa mnom, da vratimo fosil u muzej. O, siroti Viktor, bio bi tako srećan sa mnom, a bit će mu dosadno samom u muzeju. Ko će da ga grli? Gospodine, niste nam rekli koje vrste dinosaurusa to jaje pripada? Tiranosaurusu? Velociraptoru? Jaje? Ali nikad nisam rekao da je ovo jaje. Ovo je pravi fosil izmeta dinosaurusa. Pa, hoćeš li i dalje da grliš Viktora baš toliko? A, Erneste? Ne, hvala. Za Minimax produkcija Studio.